Svima nam je dosta ove situacije u kojoj stalno nešto ne može. Izlasci, proslave, putovanja, koncerti, ne može. Umesto da očajavamo, možemo da uradimo ono što može. Da renovirate svoj stan ili vikendicu. Kupite sebi novi bicikl ili deci. Da popravite kućni budžet narušen situaciju. A možda ovog leta konačno uspemo i da se bućnemo u moru. Tu smo da vam predložimo prava rešenja za keš kredite. Može? Novac na računu za pola sata. Keš krediti Raiffeisen banke.